Jel si, jel si sklona tim izlivima emocije, ide na taj način, ne znam, muškarce motivišeš, šalješ slike, jel se dešavalo tako? Pa ja sam baš rekla i dok sam bila u realitiju, da, imala sam ja momka, hvala Bogu, i slala neke, ali nikad to lice se ne šalje. Ja kažem, se šalje, ali lice nemoj da šalješ. Što je sigurno, sigurno je, brate, eto da ja naučim. Nemojte da šaljete, ali ako baš morate, nemojte da obuhvatite lice. Ja se plašiš da se možda neki tvoj partner ne osmeli i ne pošalje to medijima? Pa ne, ne, ja ne, nisam, i da pošalje uvek postoji mogućnost da kažem, nije moje. Nemaš mladež? Ma nije bre, ja se postaram da se to obriše, pošto ja to šaljem dok sam u vezi s nekim, tako da logično da ću ja posle toga da se vidim s tim nekim. Da kažem, e sad uđi u fotografije, obriši, e sad idi u obrisane fotografije pa obriši. E, tako da, to je to, obrisano sve, uklonjeno, nema ništa. Ništa. Sad trenutno imaš neke zanimljive fotke u telefonu koje bi nama bile zanimljive? Ne, ja da imam nešto zanimljivo, ja bi češće kačila na Instagram, ovako. Na te, one koje se ne kače na Instagram. Ako kaže da se ne kače? Vidiš da sam ove završila po čitom internetu, na primjer. Ne, nemam kome da šaljem.